sjajno otvaranje sezone, svakako je pobjeda na startu u derbiju protiv Partizana. Vi ste odigrali važnu ulogu u tom trijumfu, kakvi su vaši utisci, šta je presudilo u ovom derbiju? Sigurno svakako da je mnogo bitna pobjeda za nas, otvaranje play-offa, prva dva boda i to protiv direktnog, jedan od direktnih konkurenata za titulu ove sezone. Pa mislim po meni da je presudila pre svega odbrana, podatak koji govori da smo u utakmici napravili 52 faula je odličan podatak. Možda smo malo bili nervozni, ja mislim da ćemo iz utakmice u utakmicu podizati, smanjivati tu nervozu, podizati formu i mislim da će to biti sve bolje i bolje. Vojvodina nastoji da dođe do 9. uzastopne, ukupno 10. šampionske titule. Šta očekujete u nastavku play-offa i ko bi vam mogao biti najveći rival ili najteži rival? Pa svakako su to Partizan, Dinamo iz Pančeva i Šabačka Metaloplastika, ali mi idemo polako od utakmice do utakmice, ne srljamo, spremamo se za svaku utakmicu posebno, detaljno, temeljno, tako će biti i naredni protivnik naš koji je rudar ispod stolca, maksimalno ozbiljno shvatamo i idemo tamo po nova dva boda. Sve osim toga bi bilo veliko iznenađenje kako za naš klub, tako i za čitavu rukometnu javnost u Srbiji. Sada ću vam pročitati sve parove drugog kola, pa ćete vi dati vaše prognoze i kome dajete prednost. Dakle, pomenuli ste Vojvodinu u Kostolcu protiv Rudara. Uz dužno poštovanje prema Rudaru iz Kostolca, rekao sam sve osim pobede Vojvodine, bilo senzacionalno iznenađenje za sve nas, tako i za celu rukometnu srpsku javnost. Partizan gostuje Šamotu, šta tu očekujete? Pa mislim da je Partizan tu izraziti favorit. Mislim da ove godine imaju odličnu ekipu i da će oni to tamo pobediti bez problema. Radnički u Kragujevcu dočekuje Dubočicu? E, to je pravi derbi. Ja možda blagu prednost bi dao domaćinu zbog tog domaćeg terena, mada ekipa Dubočica isto igra izuzetno ove sezone. I ajde, rekli bismo derbi kola, verovatno Šapcu, Metaloplastika, Dinamo. Sigurno derbi kola. Tu bi blagu prednost dao Metaloplastici, s obzirom da igraju kod kuće, možda imaju veći fond igrača, roster veći, ali ajde da kažemo tu da i Dinamo ima svoju šansu. Možda ne reši. Najpoštenije bi bilo neko ne reši. Hvala i srećno nastavku prvenstva. Hvala.